jedna ovakva presuda pre svega ipak u neku ruku loša poruka javnosti zbog slobode novinarskog izražavanja, informisanja i tome slično, a uslovi pod kojima je došlo do otkrivanja identiteta zaštićenog svedoka su ono najbitnije, jer može se desiti da je i pre tog novinara mnogo ljudi zapravo znalo identitet tog svedoka, a da je on samo potvrdio nešto što su mnogi pre njega znali. Pritvor mora trajati samo najkraće vreme koliko je to nužno potrebno da bi se ostvarilo prisustvo okrivljenog, i ni jedan drugi razlog ne postoji. Kakvo uznemirenje javnosti? Ja vidim da je makedonska javnost, obzirom da sam jako dobro informisan, video sam juče na recimo nekim stranicama na internetu da su ovde bili protesti zbog ovoga. Ja potpuno mogu to da razumem, jer ponavljam, radi se o veoma osetljivoj sa društvene tačke gledišta aspekta socijalne, mikrosocijalne kulture pitanju. Tako da jedna ovaka osuda u stvari prenosi lošu poruku nego dobru poruku. Naravno da pravda mora da se vrši. Naravno da novinar mora da odgovara za ono što nije smeo da učini, a bio je svestan da je to zabranjeno, ali ovako drastična kazna po meni definitivno predstavlja više nego ono što bi se zvalo generalna prevencija. Jer tako visoka kazna je izrečena zbog takozvane generalne prevencije, da to više nikome ne bi palo na pamet da radi.